S obzirom na vremenske uslove, sad, da. U večernjem časovima je to drugačije, tako? Pa kada je hladnija temperatura, znači niža temperatura vazduha, kada je odsustvo strujenja vazduha, dakle, pad pritiska. Nema vetrova, pad pritiska, dolazi do povećanja ovih zagađujućih materija u vazduhu. Naravno i geografski položaj, mikroklima, sve to utiče na kvalitet vazduha. Mi smo dakle u kotlini, zimi dolazi do temperaturnih inverzija, da hladan vazduh se spušta u kotlinu, a topli vazduh ide ka većim nadmorskim visinama. Sve to je nepovoljno na kvalitet vazduha tokom zimske. Na videomaterijalima koje gledamo, Beograd, ne znam šta, da. Vidi se magla. Jer ta kombinacija magle i tog dima zajednička ili magla spušta te loše čestice niš? Pa, kada su padavine, spuštaju te čestice na zemlju i sa samim padanjem kiše dolazi do poboljšanja kvaliteta vazduha. Kada je kombinacija magle i kombinacija većih, više čarije... To je najgora kombinacija. To je najgora kombinacija, tako da tada je najzagađenije. Dobro. Sad mi recite, vi ste merili kad poslednji put? Vaše podatke mi recite. Naši podaci su ispod propisanih vrednosti, da kažem. Evo, jedino mogu da pogledam izveštaj, ali... Koliko je danas? Kad merite? Gde je vaša merna stanica? Mi dobijamo izveštaj na osnovu laboratorijskih analiza. Nemamo rezultate u realnom vremenu. Da. Recimo, kad dobijate iz laboratorije? Dobijamo sutra dan. Sutra, ovo danas, sutra. Poslednje, čađ, sumpor, dioksid, rekao ste da su u granicama? Da, u granicama, to su jednocifrene vrednosti. Dozvoljene vrednosti za čađ, sumpor, dioksid, azot, dioksid, kređu se od 125 mikrograma do 50 mikrograma po metru kubnom, a kod nas su u ovom periodu jednocifrene vrednosti, tako da su daleko, daleko ispod propisanih granica. I onda medije objave da je sve okej, tokom dana ovo što vi kažete, a u drugoj polovini dana, ili merite i uveče ili ne? Mi merimo prosjek za 24 sata, tu je razlika. Kada gledate podatke sa interneta, dobijate u proteklom satu koliko su bile vrednosti. A vi u prosjeku 24 sata? Mi radimo u prosjeku 24 sata. I naravno, i Agencija za zaštitu životne sredine, kada kategorizuje vazduh, ona gleda srednje dnevne vrednosti, odnosno protekla 24 sata, i srednje godišnje vrednosti prosečne, kada se, znači, tokom cijele godine izvuče prosek, tako da u proseku vazduh bude i bolji nego što jeste prilikom... Sljedeća adresa, pretpostavljam da su inspektori za ekologiju, mi imamo tu relevantne ljude koji mogu, recimo, u industrijskoj četvrti da rade merenja. Naravno, svaki emiter zagađenja obavezan je da meri emisiju zagađujućih materija i naravno inspektorima dostavlja te izveštaje. Dakle, sljedeća adresa na koju će otići su inspektori za ekologiju. Da, u gradskoj upravi možete. Da. Se obratite, kod njih su izveštaje od svakog emitera i industrije. I mi dakle dostavljamo naše izveštaje, tako da...